Nadam se da najavljujemo košarkaški praznik u Beogradu, jer derbi predstavlja sigurno deo tradicije ovoga grada, a tradicija je lepota koja se čuva. I bez obzira što okolnosti u kojima ove godine, a i prethodnih godina, klubovi nisu radili, nisu bile ni iste i uslovi nisu bili slični, svako je na neki svoj način došao do ove pozicije. Crvena zvezda ima za sebe jako dobru sezonu. Vezala je puno pobjeda u kontinuitetu u Jadranskoj ligi. Osvojila je domaći kup. Plasirala se u drugu fazu među 16 najboljih ekipa u najboljoj evropskoj ligi, odnosno u Euroligi, i to su rezultati za respekt. Mi smo imali veoma tešku sezonu. Ostali smo zbog dobro poznatih socijalne priče i problema bez osnovnih igrača tima, bez Lovernja, Bertansa, Westermana, Bogdanovića, Pavlovića u tom periodu, Kinsija nešto pre toga, sa svim onim problemima, blokadom ovoga Bata od strane FIBE i nemogućnost dovođenja novih stranih igrača. I u toj nekoj sredini, u toj nekoj situaciji, iz takve neke situacije, mi smo krenuli i sigurno smo uradili puno više nego što su neki očekivali. Sad, mi očekujemo uvek maksimalno moguće, i mada bi s jedne strane u odnosu na sve te okolnosti trebalo biti zadovoljan čovjek i s onim što je do sad urađeno, mi s time nismo zadovoljni i idemo te utakmice sa jednom spremnošću da damo svoj neki maksimum i da u nekome davanju najboljeg od sebe i u pokušaju budemo savršeni. Zdravstveni bilten je dobar. Znači, ekipa je posle svih peripetija, kažem, odlaska ovih igrača pre sezone, pa odlaska igrača Šalića i pogotovo Gagića i tokom same sezone se konsolidovala i ima neku svoju strukturu, formu, podeljene uloge i zadatke i, kažem, u odnosu na sve situacije u kojima plivamo i u kojima se nalazimo, mogu da budem jako zadovoljan i ponašanjem tima i spremnošću tima ovog momenta. Ja sam imao jednu dilemu, što rukovodstvo lige zna. Da li da dođem na ovu zajedničku konferenciju, odnosno, kad kažem ja, mislim da li da dođemo Dragan i ja na ovu zajedničku konferenciju za štampu zbog termina konferencije. Konferencija je zakazana u 11 sati. Verovatno ima nekih svojih razloga zbog čega je zakazana u 11, a ne znam iz kojih razloga je sastanak za bezbednost na kome će da se obelodani da li se razmenjuju karte, kao što je važilo pravilo za Jadransku ligu ove godine, 500 karata, da li to ostaje i za ove utakmice ili ne. Znači, neinsistiranje Crvene zvezde, kada je počela ova sezona ABA lige, tražilo se da dođe do razmene karata na tim sastancima za bezbednost. Mi smo predlagali 300, oni su tražili 500, na kraju smo se saglasili da to bude 500 i sve utakmice do sada odigrane su urađene u takvoj nekoj razmeni. Po svim nekim indikacijama, po vremenu zakazivanja sastanka za bezbednost, posle ove konferencije za štampu, po tome što je onaj sektor gde sede navijači Partizana deljen
navijačima Zvezde karte za ove dve utakmice, na utakmici sa Makabijem i po nekim drugim indikacijama, čini se da će od te prakse koju upravo Crvena Zvezda predložila da se odustane i ja ne smatram da je to korektan gest i ne smatram da je to gest koji vraća u normalu ove susrete i treba da ih vrati na onaj pjedestal koji su nekada susreti Partizana i Crvene Zvezde predstavljali. Ali sačekat ćemo odluku zvaničnu u 12 sati će biti saopštena na sastanku za bezbednost i posle toga će javnost biti obaveštena jednim saopštenjem za javnost sa strane našeg kluba kad je taj deo u pitanju. Tako da, kako kažem, bez obzira na sve, mi, iako bude Partizan je svoju istoriju već napisao, koliko je igrača proizveo, koliko velikih trenera, koliko pobeđivo je, nažalost, i veće klubove od Crvene Zvezde, kao što su na njihovom terenu, kao što je Makabi, kao što je Barcelona, i sigurno se neće uplašiti iako sala bude ispunjena od svih navijača Crvene Zvezde. Međutim, kažem, ako je stvarno postoje tendencija za neku normalizaciju odnosa i da se ta dešavanja utakmice odigravaju bez obzira na veliku važnost u normalnoj, pristojnoj i civilizovanoj situaciji, taj gest, ako bude takav kakav se sačini da će biti, ne može da bude istumačen kao nešto što je korektno. Znate, ovakve utakmice, mada igrajući na tri dobijene, sigurno smanjuju efekat nekoga velikog iznenađenja. Sigurno da je taj sistem pravedniji nego da se igra samo Final Four i da se jedan ogroman ulog stavlja u jednu utakmicu. Dobro se poznajemo i imamo dovoljno iskustva da ne pravimo iznenađenja koja bi bila veći problem za naše ekipe nego za protivničke. Ono što ja očekujem da uslovi za igru budu regularni, da kad počne utakmica, najvažniji faktor na utakmici su igrači, ko bude imao raspoloženi igrače dobit će utakmicu i neki blagi favorit je Crvena Zvezda. Opet kad je sport u pitanju, pretiti Partizanu i tvrditi da će sledeće godine da se igra sigurno Euroliga nije baš pristojno. Možda bude deo neke strategije, ali ni manjim klubovima od Partizana se to ne radi. Jednostavno daćemo sve od sebe i vidjet ćemo koji će efekti toga biti. Ja bi na ovo pitanje odgovarao kad bi mogao da odlučujem o tome. A ovako da svojim odgovorom pravim taoca od svoje ekipe, nisam spreman. Hvala. Da li ima još pitanje? Posle korektnog izveštavanja beogradske štampe o događajima u Podgorici.